Kakav lep prizor, pravi jesenji. Ne mogu da kažem da ne prija za promjenu. Malo pustiti te neke površne stvari na stranu i uživati u sivilu. Koliko god da zvuči ofucano i mračno, sivilo je sve što vidim, brate. Znači ovo nije zdravo više. Nije zdravo odavno. Ovo je već dopizdilo, da budem iskren. Jedino što daje snage je to razmišljanje naglas. I tako razmišljajući naglas, evo kontenta za novi video. Aha, novi video, dobrodošli u novo nedeljno odbrojavanje dubine 2 weeks out. U ovom momentu 13 nedelja do stage-a. Nedelja je oko podneva. Pizdim zbog toga. Prethodni dan, ceo dan za kompom, rad standardno, kardio standardno, bez hrane standardno. I onda kad osvane nedelja, najgori i najteži dan ubedljivo, jer sam najprazniji, nemam odakle da vadim energije, nema resursa više, presušilo sve. Da stvar bude još gora, nema pomaka u procentu masti, debljini kože, pomak postoji samo u toj oscilaciji punoće mišića. Od četvrtka do ponedeljka i od ponedeljka do četvrtka. Nema mnogo prostora za boljitak trenutno, nažalost. Mislim ima, vidno je da ima. Imam ja još nekih masnoća na telu. Ali neće to tek tako, samo što smo u deficitu. Zato što slabo jedemo, jer se mnogo trošimo. Neće baja. Fiziologija i matematika tu se potpuno razdvajaju. Mislim, razdvojene su generalno, ali razumete šta hoću da kažem. Po mom nekom skromnom mišljenju, ovo ja biram kao svoj izgovor, što nemam dalji pomak, je to što stvarno nemam komfora da uzmem dve mnogo dobre komponente, mislim dobre komponente koje bi upravo mogle da pruže šansu da se forma pomeri za još malo. Opet to nije univerzalno, znam mnoge koji koriste sve i mnogo, pa opet dođu katastrofa, ali ti ovaj više što su neznalici i ne znaju da sprovode prep kako treba i ispuštuju ishranu kako treba, nego se oslanjaju previše na hemiju. U pitanju su GH, odnosno hormon rasta, i trembolon. GH ne dolazi u obzir jer je papren, trembolon ne dolazi u obzir zbog strašnih nuspojava na koje sam jako podložan, plus je ekstremno toksičan. I stvarno se ne bih petljao s tim da bih zažmurio na to što je toksičan i uzeo bih ga zbog toga što može da pomogne malo i u boljoj teksturi mišića, vidnijoj tvrdoći, dubljim separacijama i da proba, i da usput boostuje metabolizam, samim tim da telu šansu da se ratosilja još malo masti, jer opet vrlo je moćan, vrlo visok anabolički indeks, vrlo visok androgeni indeks, neće da to boostovanje metabolizma ode na račun mišića. GH je generalno ogroman agent u ovoj mobilizaciji masnih ćelija i naravno fantastična stvar za održavanje punoće. Ta dva stakovano sa ostalim stvarima daju vrhunske rezultate. Ja još uvijek nisam spreman za taj korak. Evo, pričamo malo i o tome, čisto da znate šta mi se po glavi mota i na što se trenutno vadim, što nisam baš flis papir. Ali i ono što je sigurno je da sam prespreman. Problem je što ja uvijek težim ka višim ciljevima, ne zbog toga što sad moram da budem naj, ne nužno, jer vrlo je moguće da sam ja već sad ispred svih. Ne možemo da znamo dok se ne poređamo na bini. Nego zbog toga što mnogo radim, brate. Mnogo radim, a ne uviđam taj pomak. I teško je prihvatiti da sad ovo što radiš je samo da održiš to što si napravio.
to je sranje i to ubija u pojam, zbog toga razmišljam naglas i kreiram kontent za novi video. To je najteže, posmatrati kako si isti, a gineš od posla. Na sve to ginulo bi ja još jače, ali brate, nemam odakle, neće više. A najlakše je čuti, izdrži, možeš. Pogotovo ljudi koji su kilometrima od stanja u kome si ti. Mislim, kad dođeš u tu dubinu psihoze, da i reči podrške ne možeš da prihvatiš kod čovjeka. Iščekivanje je nešto u čemu ja kao čovjek nikada nisam bio dobar. Nikada. Jednostavno nikada. To strpljenje je takav. To je dar. Ko ima strpljenje, ko može da sedne i da ćuti, da čeka, sam u samoći, je mnogo jak čovjek, brate. U to sam ubeđen. Taj je sposoban da uradi mnogo toga. Da istaktizira šta, kako. Da ne mora baš odmah sve na gomili. Ne, polako. Capa, razlomi. A meni sve stoji. Ako ga nisam uradio sad odmah, stoji mi ovdje i ubija me, pritiska me. A jedan obrok, jedan dobar obrok je dovoljan da skroz promeni percepciju u totalnu svetlost i pozitivu. Jedan obrok koji danas ne mogu da priuštim. Koliko sutra, bit će ga. Tako da sečemo ovu negativu i prebacujemo se kada stvari budu malo lepše i malo svetlije. Šekspir da budem. Zvali su me Zero Body Fat Šekspir. Još jednom, dobrodošli u novi video i hvala što ste saslušali ovaj mini rant. Dobar stari podsjetnik jednog jako bitnog podatka, a to je da koliko god da ti se čini da je loše, uvek može biti još lošije. Turbulentna noć. Probudio sam se oko 4:30 ujutru sa nekom mučninom, ali ne nešto mnogo jako. Popio vode, pišao, vratio se nazad, probudio me alarm u 7 da vodim Ljubicu u zabavište. Ustao sam, pošao da obavim one prve jutarnje poslove i kao ovo nešto nije dobro. Čak sam i sanjao kako sam povraćao i da mi je instant laknulo. I brate, nagnem se na šolju. Kako sam približio prst do usta, krene talas večera. Onaj losos što sam jeo sa suprugom u petak je izgleda bio previše mastan za moj želudac koji nije uspio da se izbori sa onom masnoćom i to što je ostalo nesvareno je izletelo napolje i posle tog lososa sam pojeo još malo junetine, možda u razmaku od pola sata, ali samo je to izletelo i otišao sam do vrtića sa Ljubicom, vratio se nekako jedva, s obzirom da je to ukupno 10 minuta hoda. Nastavio da spavam, probudio se ima koliko već, pola sata i spreman sam da popravim stanje kako znam i umem. Kao poručeno s neba, naleteo sam na reel Lane Nortona koji objasni neke stvari. Neću to sačuvati samo za sebe. Evo o čemu se radi. I truly believe the only reason people quit on stuff they're passionate about is to protect their ego. Because they go, what if I put everything into this and it doesn't work out? No. If you don't put everything into it, it's not going to work out. That's right. Go all in. Like, go all in for that. That what if question, that exact what if question costs almost every motherfucker their entire dreams in life. Jako mudre reči, izrečene u pravo vreme i poslušane u pravo vreme, konkretno nemaju nikakve veze sa
mojim problemom sa želucem, nego sa stvarima koje se ovde motaju, sa tim nekim psihološkim ratom koji vodim sam sa sobom svake pripreme u ovo vreme, a uglavnom pokretač to pitanje: vredi li sve ovo? Da li vredi svo ovo odricanje, sav ovaj trud, ulaganje? Da li ima smisla dati apsolutno sve od sebe, sve što se može dati, da se da i da na kraju rezultat izostane? Jer ovaj sport je jako predvidljiv i jako se rano uviđa da li vredi ulagati, trošiti se, izdvajati sredstva, energiju, godine da bi, pod znacima navoda, uspeli. Ja sam jedan od onih nesrećnika koji je na granici između proseka i onog dobrog potencijala. A potencijal, odnosno genetika, je preduslov koji morate imati da bi imali vrhunske rezultate u ovom sportu i sve benefite koje dobijate uz ostvarivanje tih vrhunskih rezultata. I u tom limbu, te granice proseka i dobrog potencijala, ja nikad ne mogu da budem 100% siguran u sebe i uvek imam te nedoumice da li sve ovo zapravo vredi. A onda dolazimo do toga da bukvalno odustanemo, ispadnemo pičke i bukvalno pre nego da nam neko drugi kaže da nismo za ovo, uzdignemo se i kažemo: ma ovo me i ne treba, ja ovo ne želim da radim. To je to. Kad u suštini želim da ovo radim i želim da budem najbolji mogući. Tako da, kao što rekoh, mudre reči saslušane u pravo vreme, i budući da verujem u svoj potencijal i znam da i vi verujete u moj potencijal, nema odustajanja, fokus na maks i vreme je da stvarno ovaj video dobije malo na svežini, na pozitivi, jer ako ne razmišljamo pozitivno, ne možemo da očekujemo pozitivne stvari. Ne samo u tome što radimo, nego u životu generalno. Ajmo dalje. Malo provera izdržljivosti do prodavnice i nazad, samo jer i pri minimalnom naporu stomak u haosu. Trening sam odradio mani pola na putu od teretane do gajbe. U jednom momentu nisam se isporučio, nego sam povratio malo. Znači potrignuo jako i vratio čorbu neku, nemam pojma šta je. 2 obroka za ceo dan, sad je skoro 10. Oh majko. Samo mi je ovo falilo. Kako je odbrojavanje za ovu nedelju počelo, više ni u što nisam siguran, ali može se reći da smo se vratili u kolosek
100%. Standardni strah od saksija, šahti otvorenih ostaje jedino kao rizik od nekih sranja koje mogu da se desi. Eventualno da mi ponovo iskopaju prilaz garaži, samim tim i autu. Davna 2020. Kad bih mogu, zaboravio bih je celu. Elem, ono što je bilo planirano, a do sad sam možda u voiceoveru spomenuo, ne znam, ja sam više kako timeline videa ide, je još jedan mock peak week, odnosno imitacija peak weeka. Evo ga, Andrej sad će da bane, nema veze. I što se inače radi je jedan dan fat loadinga, odnosno refeed dan sa više masti, relativno manje hidrata, a onda od sljedećeg dana i naredna 2 ili 3 dana ide punjenje hidratima. Prvi dan, danas, je najagresivniji dan, 450, 500, 550, sve zavisi. Opet, prednost biti ranije u formi je upravo komfort da imate mock peak week da bi eksperimentisali količinama. S obzirom da previše obaveza imam, ako izguram pola kila hidrata danas, super, pa ćemo vidjeti šta se dešava. Vaga jutros kaže 80 kg i 100. 89 kila i 100, majmune. Znači, pada i dalje polako za po nekih, koliko se sećam, 350-400 grama nedeljno, što je možda i mnogo u ovim trenucima, jer verujem da dosta velikih oscilacija ima upravo iz samih mišića. Znači, mišić malo puni, malo prazni i tu otud tolika oscilacija, jer znamo da taj ritam obaranja težine na račun masti više nije moguć. Nikako. No, svakako do takmičenja u Budimpešti, gdje moram da budem 106%, ima još vremena. Od ovog trenutka 24 dana, ako me matematika dobro služi, a ne služi me baš dobro, 23. Da stvar bude još bolja, ispalo mi je nešto što se pogodilo baš kad treba, upravo zbog tog mini peak weeka, jer imam zakazanu jednu mini kolaboraciju, vidjet ćete o čemu se radi, za čiji kontent je poželjno da budem onako stage ready i pun, možda čak i nanesem sloj boje, znači neko fotkanje, snimanje je u pitanju, ne smijem još uvijek ništa da otkrivam, vidjet ćete verovatno na kraju videa. Eno ga, sprema se puter od badema, malo masnoće, uvek treba, osim one potkušne. Nema šta, nastavljamo dalje i nastavljamo sa osmehom i samo pozitivno. Evo ekipo, misterija razotkrivena. Momci iz Ogi Stre, Strahinja i ja zvanično u saradnji. Kada budete ogledali ovaj video, koliko sutra, u utorak 3. oktobra je bratu rođendan i povodom mog rođendana imat ćemo rođendanski popust za vas sa mojim kodom MS15. Ovog puta umjesto 15, 20% do kraja nedelje. Počevši od 3. oktobra, obratite pažnju na datum. Bilo je krajnje vreme i momci, na čelu naravno sa mojim nekadašnjim kolegom Peđom Petrovićem, su stali iza mene da podrže mene i moje pripreme. Tako da, ako hoćete vi da podržite mene, moju porodicu i moje buduće pripreme, nabavite sebi kvalitetnu suplementaciju, širok asortiman, pojačanje je upravo stiglo, bit će uskoro objavljeno na sajtu. Whey protein izolat, basic supplements, nešto novo, nešto kvalitetno, a opet unutar mogućnosti, verujem, većine vas, tako da ima smisla. Kao što rekoh, ako hoćete podržite mene, moju porodicu i buduće pripreme, nabavite sebi jaku suplementaciju sa kodom MS15.
spreman za fotkanje, spreman i za nešto mnogo više, čoveče, ali prava greota što nema negde nekog takmičenja da uskočim ovako namazan da vidim kako izgledam na bini. Sačekat ćemo još malo pa onda. A baš bih voleo da iskoristim priliku da odradim probno takmičenje, da vidim gde se kotiram u odnosu na konkurenciju i kakav sam na svetlima bine. Ali šta je tu? All over winner of Men Classic Physique, Miloš